Od najranijih dana bavi se pevanjem i sviranjem gitare, kao i kant autor inspiraciju pronalazi u svom okruženju i lepoti zavičaja, pisanju i komponovanju pesama sa ljubavnim motivima Kosovske ravnice, a do sada je snimio 17 pesama, uskoro izlazi i album, nedavno je održao i svoj prvi koncert. O svemu tome govori moj gost u jutarnjem programu, profesor Nebojša Denić. Dobro jutro i dobro vam došli. Dobro jutro i bolje vas našli. Recite mi, eto profesore, održao se i taj prvi koncert, je li tako, u Gračanici 10. oktobra. Kako je bilo? Moram to prvo da vas pitam. Pa sama namera, znači, za održavanje ovog koncerta je izuzetno lepa. Ovaj koncert je bio dobrotvornog tipa za izgradnju naše nove crkve u Lipljanu Svetih Flore i Lavra, koju je još regent Aleksandar Karađorđević poklonio Lipljancima davne 34. godine. I ono što je karakteristično, crkva do dana današnjeg još uvek nije iznutra freskopisana. I mi smo došli na ideju da nekako probamo da to odradimo, da prikupimo novac za freskopisanje crkve i ja sam inicirao da održim jedan koncert u tu svrhu i Bogu hvala, bilo je dovoljno i posetilaca i ono što me pozitivno raduje je da sam u toj masi ljudi u toj sali video puno pogleda, puno želje, puno emocija nekih i taj osjećaj da završimo nešto što su naši preci započeli i da ostavimo trag o svom postojanju na ovim svetim prostorima. Da, ko su bili gosti? Gosti na koncertu su bili Jasna Đokić, poznati vokalni solista RTS-a, Gordana Nikolić, prateći vokal, Miljana Slavić i ovaj par gostiju, znači, zbog ovih aktualnih problema nije moglo da dođe, ali je onako ukupan utisak izuzetno lep i ja sam zadovoljan time što smo odradili. Da, bitno da je sve prošlo po planu i programu kako ste i planirali. Vi ste iz Lipljana, naši gledalci znaju. Kažite mi, eto, rođeni ste u Lipljanu, doktor ste tehničkih nauka, eto, profesor i pevač. Kako ste pomirili te dve vrste umetnosti, tako kažemo, odnosno nauku i umetnost? Kako ste ih pomirili? Pa ono što je ovako baš interesantno, da možda na prvi pogled zvuči da su to dve totalno dijametralno različite oblasti, one se toliko prepliću, toliko su skladne, toliko su kompatibilne da i u samoj muzici i u kombinaciji nota vi imate razne algoritme, šeme i tako dalje. Tako da sama dinamika pesme, ritmika i tako dalje, sve je to nešto povezano sa naukom, fizikom, oscilacijama, svašta nešto. I izuzetno je lepo kada možete te dve stvari da spojite u jednu i da na osnovu tog znanja koje imate, još ukoliko imate neki talenat da to lepo izvedete i pretočite u pesmu, to je neka savršena kombinacija da prvo što vi kao neko ko izvodi tu pesmu, ko je stvorio tu pesmu, budete zadovoljni, jer ne možete pisati ukoliko nemate neku emociju i ne možete stvarati u kompoziciji ukoliko nešto ne osjećate iznutra. A sa druge strane, što više znanja imate, to su vam te neke mogućnosti da ta pesma i ta numera bude onako što bolje prihvaćenija od što šireg kruga ljudi. Onda je to neki savršeni paketić, kao što kažu, znači za ljude oko sebe. Da, do sada ste snimali 17 pesama, je li tako? Snimio sam 16 pesama, jednu sam pripremio i ona je ovih dana u studiju 17-a, znači, tako da je to dosta za nekog kome, recimo, možda muzika nije prioritet u životu koji radi neki drugi posao, ali je ovo nešto što te održava, znači, u formi, neka inspiracija, neka energija, neki elan, neko nadahnuće za stvaranje. Da, oženjeni ste, suprug, otac troje dece, je li tako? Vaš dan traje duže od 24 sata, je li tako? Pa, srećan sam što mogu dosta da radim jedan posao, drugi posao, različite su aktivnosti, tako da
ukoliko dođete do zamora u jednoj vrsti rada, onda pređete nešto drugo i ta neka kombinacija vas održava u nekom, znači, radnom ritmu. Da. Šta ćete nam osvirati ovoga jutra? Eto, malo da relaksiramo i naše gledalce i nas ovde u studiju. Sada ću osvirati jednu pesmu koja nije moja, koju smo kao deca slušali, koja je, može se tako reći, lansirala jednog našeg velikana glumišta koji se sada bori, znači, sa jednom bolešću. Verovatno ćete i vi, naši gledaoci, prepoznati, znači, o kom se glumcu radi, a pesma je onako naširoko poznata. Znači, to su sigurno 80. i 90. Jeste. Slušamo vas, izvolite. Sve što želim u ovom trenutku, idi, idi, života moga, srce mi je izgorelo moje, a duša je ostala bez svoga. Sve što želim u ovom trenutku, srce mi je izgorelo moje, a duša je ostala bez svoga. Ne, neću plakati, srce mi je puno radosti. Ne, neću plakati, srce mi je puno radosti. Veselo mi s tobom nekad beše, al tad je sa neba zvezda pala. Sad mi osta samo bleda slika, što mi tvoja sestra je. Plakati, srce mi je puno radosti. Ne, neću plakati, srce mi je puno radosti. Srce mi je puno radosti. Bravo, evo, mi smo ovde uživali. Mnogo vam hvala. Sledeći susret da zakažemo kada izađe novi album. To će biti za jedno mesec dana najdalje i spot koji će nositi album i, znači, onda se nadam da će nekako baš i cela ova priča oko muzike biti onako kompletirana kako treba. Sjajno, eto, sledeći susret zakazujemo za nešto manje više od mesec dana, jel može? Može, svakako. I eto, da proširimo malo i tu priču o vašem radu što se muzike tiče, ali i o naučnom radu. Ima tu dosta toga da se kaže. Mnogo vam hvala. Nadam se da su nas Lipljanci pratili. Pa jesu, svakako. Da. Hvala vam još jednom. Hvala i vama na pozivu.